a nie da sa dať. Panuška! Čestitke, čestitke. Čekaj, radiš nešto ili onako pratiš? Ne, ne, pratim. Tako da nešto da skapiš. Sve si nešto gleda i ono konta, pravo da da. Ćao, Cile! Ćao! To, to, to! Bravo! Je Frane tu? Nije. Spava? Pa, ne spava, ne idemo se. Ja sam bila na Merudeli. Jutros, prošetala džir, popila kafe, čitala novine, tek 10 i nešto, 11. I zašto smo mi svi ovdje? Pa krenimo. Jedno jutro došli su bageri, počeli su neki sumnjivi radovi. Stajali smo i u čudu gledali, kako se nas je došli naglo. Zašto mi moramo najebati, mi smo ti punopravni građani. Zašto nismo pravovremeno informirani, šta smo mi stoka? Dom, dom! Ćao, čao! Demokracija, aktivist ili terorist, šta vi mislite, šta bi trebalo da obrati? Igrali ste ili naplatili ste, to ćemo još vidjet, to ćemo još vidjet, to ćemo još vidjeti. Šteta što to nismo znali ta, jer puno smo slali, puno smo udali sve to. Vi ste naravno kulturno saslušali, a sada vi pravite se mutavi. Bagere ste poslali, a da niste obavijestili da ovdje pare se mlade, djeca na okolo klade. Šta smo mi to onda pričali?